Dakle, ponedeljak je, kiša pada, kao što smo najavili na početku emisije, a rekli smo, nismo rekli, rekla sam, da vreme ne treba da utiče na čoveka i nemojte da dozvolite da vreme ikada utiče na vas, a ni čovek. Najvažnije je da vi dobro utičete sami na sebe, što je malo teže, ali i to se nekako nauči. Važno je da stalno učimo i da se stalno menjamo, a neko ko stalno napreduje. I meni je čast što na Grand televiziji dolazi meni u goste prvi put. Ko je u pitanju? Dakle, svoju muzičku karijeru započeo je 1993. godine na splavu Lukas. Iza sebe ima dosta studijskih albuma, ali ono meni najvažnije što želim da vam prenesem je sledeće. Studirao je Akademiju za umetnost i konzervaciju Srpske pravoslavne crkve u Beogradu. U sklopu studija diplomski rad mu je 2012. godine bio ikonopisanje pravoslavne crkve Vaznesenja Gospodnjeg u Krupnju. I tako dalje i tako bliže. Da, čuli ste pesmu. Sa nama danas Marko Bulat. Marko, dobar dan, dobro ti meni došao. Bolje te našao. Kako si? Dobro, hvala Bogu. Jel da, šta to znači u tvom slučaju biti dobro? Pa trpeti sve dobro i loše i sve nositi bez posustajanja, to je dobro. I odlično. Jel si zdrav? Život. Bogu hvala, jesam. Šta je I da nisam, opet je dobro. Ako me razumeš, sve je dobro. Kako to ne razumeš? Ja mogu da te razumem, ali možda gledalci ne mogu. Pa ajde, kad sam to već rekao, pošto si ti rekla da ćeš malo, hoćeš da pričaš na tu temu, i ja sam čitao davno jednu knjigu tih ruskih staraca, gde je jedan stari monah plakao i ovaj drugi ga sabrat pita, a što plačeš? Kaže, cele godine sam bio zdrav, izgleda da me Bog zaboravio. Tako da je, što se duhovnosti tiče, zdravlje i bolest podjednak blagoslov. Samo što neko ko je zdrav ide ka Bogu, a nekome treba bolest da bi se okrenuo ka Bogu. E sad, koja bolest? Postoji čemotinja, duhovna bolest? Ne, govorimo o bolesti i bolesti. O ozbiljnim medicinskim? O ozbiljnim bolestima gde se ljudi suočavaju sa smrću i idu ka smrti sigurno. I to im je Bog dao kao otrežnjenje i osvešćenje da se okrenu ka Bogu da bi spremni otišli, što se kaže, u onaj svet. Koliko sad imaš godina? Sad ću 50. 50? Svaka čast. Nakupilo se. Pa lepo izgledaš, Marko. Kako čuvaš svoj fizički izgled? Pa ne čuvam nikako. Nikako? Lagani trening, shodno godinama, na neki minimalizam, neki sklek. I tako, ali nešto sad preterano, bavljanje, razmišljanje o tom telesnom, ne. Bravo. Bore nemaš? Pa imam, kako nemam. Pa samo... Nemam botokse, nemam helure, one... Da. Nemam ništa od toga. Jel radiš tretmane lica? Ne. Dakle, ništa. Kada je u pitanju fizički izgled, samo neki blagi trening, i to pretpostavljam zbog dece i tvoje... Da, uopšte zbog kondicije i što ti kaže zbog dece, ipak ja imam sad još malo... Sad u aprilu 50 godina, deca su male, onda da budem tu, što se kaže, što duže uz njih. Što se tiče života i smrti, nemam nikakav problem da se pozdravim svojim životom i danas, ali imam malu decu. E, dobro. A da li si nekada bio u situaciji da si blizu smrti? Pa jednom. Mislim, jednom da znam. Kako? Mislim, jednom baš da znam. Pa, ko klinac, ne znam koliko sam godina imao, sad ću ti reći. 10 godina sam. 10 godina, stao sam na ogradu metar i po i bila je gomila snega. I ja sam ko u crtanom filmu razmišljao i hteo da skočim kao u sneg, znaš, na glavu. I onda ja sam stao, nije mi bilo sve jedno, srce mi lupa, onda su tu ovi bodrili i govorili kontra sam kukavica da ne smijem, ja sam skočio. I nabio sam vrat i izgubio sam moć disanja. Nisam mogao ni da udahnem, ni da izdahnem. To je trajalo 5 sekundi, ako tako ne znam. 5 sekundi u stvari kao večnost. I to je trenutak kada sam mislio ću umreti. Nisam mogao ni da udahnem, ni da izdahnem, jer mi je prsten izleteo. Sreća, pa nisam polom je vrat, inače bi bio u kolicima. Ko je prišao da ti pomogne? Pa niko nije prišao, smijali su se. Smijali su se? Smijali su se. I onda sam udahnuo.
I to je bilo fantastično. Najlepši udah. Posle rođenja, mislim. Da, da. Kada bi se tako nešto, ne daj Bože, desilo tvoje deci da druga deca nagovaraju tvoju decu na takve stvari i da ti to saznaš, kako bi reagovao? Pa, zavisi kako bi saznao. Da li bi saznao na vreme ili bi saznao kasno. Ali edukativno, pedagoški, pokušao bih da objasnim na sve moguće načine i opasnosti. Jer si... I koristio bih digitalne platforme da pokažem koja bi pomagala, morali da koriste i nesreća do koje može da dođe, da oni vizualizuju to, da vide tu opasnost, jer deca su mali, oni slušaju te, ali jedva čekaju, završiš, uđe na jedno uvo, izađe i onda kaj, se završio i pali. Ali kad ti njega držiš, kad mu pokazuješ te strahote, oni dobiju te slike i onda se opravdano plaše reči koju si im rekao. Evo kad već govorimo o dečici i mali su, ne znam da li govoriš o njihovim godinama. 3 i 5. 3 i 5 godina. Prvo pitanje, da li ti imaš neki strah? Od Boga sam. Kakav? Pozitivan. Koji? Pa pozitivan strah, jer te taj strah drži u okvirima moralnih načela, u okvirima ljudskih načela, u okviru 10 Božjih zapovesti. Sve van toga što je iščašeno, što smo vidjeli pre par dana kada u Beogradu, jeste sve na slobodu, ali nije sve na spasenje. Mislimo na ove pedere što su šetali gradom, na tu katastrofu. Znači, jeste sve na slobodu. Bog ne može da ukine čoveku dve stvari. Apsolutno ljubav prema čoveku i slobodu. I anđeli imaju slobodu. Tako i ti anđeli koji su pali, to je bila njihova sloboda. Jesu to demoni po tebi ili? Ko? Anđeli koji su pali. Pa u trenutku kada su pali su postali demoni, da. Koji su pod nebesju i koji utiču na ljude da se to ponašaju kako se ponašaju. Kako je to? Ali moraš da znaš, ajde i ti gledalci, znači da demon, ni on nema slobodu, mora gospoda dozvoli da on deluje na šta god, na čoveka, ali čovek svojim ponašanjem otvara vrata tim palima i onda oni se useljavaju u njega i onda je siguran put ka smrti i telesno i duhovno. Imamo dve smrti, imamo telesnu i kasnije duhovnu smrt. Da li si ti... Ovo je kao zabavna, mislim. Ne, ne, ma, ko je rekao da je zabavna? Ali ti si htela na tu temu, aj malo pričamo. Ne znam ja da je zabavna. Možda ja nisam još dobro edukovan novinar i voditelj, pa ne poznajem svoju emisiju i Grand magazin. No, da li si ti nekad duhovno toliko pao da nisi mogao u nekim momentima, nekoliko dana, da nastaviš da koračaš stabilno dalje? Pa bilo je padova. Zašto te ovo se pitan, da bi pomogu ljudima? Pa naravno da je bilo padova. Padova po sustajanja. Sunovrata, hodanja pogrešnim stazama, ali kroz život čovek ili sazreva i uviđa ili nastavlja da ide tim putevima i stazama i ne obazire se uopšte. Ne gleda niko ima pravo prvenstva, prolazi, ni da li je jednosmerna, ni da li je ništa, samo tera. E, to je ono već stanje sprženja savesti i tada već ne može se utiče na čoveka da čovek oseti potrebu za pokajanjem i ispovešću. To su izgubljene već duše. Da li se tebi... Govorim o nivou pada, znaš. O nivou pada, da. Da. Znaš kako kažu, možda ću pogrešiti, a ti me ispravi. Mi molimo, na primjer, Boga za nešto, a on nam pošalje produženu njegovu ruku, nekog čoveka da nam pomogne na tu neku temu, određenu problematiku. Ma sve zavisi. Ja sam predstavno od Boga tražio više bilo šta. Zato što on najbolje zna, ba ne, zašto najbolje zna šta je za mene. Kako? Ajde, objasni. Pa kad ti gledaš iz perspektive neko ko je stvorio nebo i zemlju, čoveka je dao ti život i sve i sad ti si navalio, tražiš nešto. Nešto što iz tvoje perspektive... Ne da tražiš, moliš. Moliš, ali kroz molbu ti tražiš. Samo za zdravlje svoje dece. Ništa više. Pa za tvoje zdravlje? Ne, nema potrebe. Što? Pa ima neko ko se drugi moli za moje zdravlje. Jel da? Verovatno, ne znam, ja pretpostavljam. Kako? Moli to sebično, sad ja molim za svoje zdravlje. Neko moli, valjda je moja majka i sada ja trošim te rezerve, moja baka. Je napunila te rezervoare i moja majka. Razumeš? Kako da ne? Tako da ja posle molim za svoje zdravlje. Bože, daj mi neku tezgu.
Ne, ne, to nije zdravlje, to je materin. Ma da, dobro, ja ti govorim sad. To je materin. Ja ti govorim sad. Taj dijalog je intiman. Kod svako individu, ali tako. Ali opet on odlučuje gore, odlučuje sada po... To ti ko ono mobilni paket, zavisi na kom si nivou. Znaš, da li si na optičkom kablu s Bogom ili si na dimnim signalima. A sve je s dimnim signalima, nešto šalje, ovo, ni ne stigne do neba. Zato što nema duhovnu borbu, ne posti, ne pričešćuju se ljudi, a traže. Znaš, i na mapi je skoro nevidljiv duhovnoj. Znači, moraš da budeš na optičkom kablu, kad si na optičkom kablu, a neko je ono, na čao zdravo, kako si sa Bogom? Tako da to su razni nivoji duhovno. Ja ne znam stvarno kom sam nivou, ne znam. Znam da sam u borbi ja sad. Ali to se ceni, pošto i ne treba čovjek da se opterećuje na kom nivou. I ne treba da, vidiš, primetio sam da mnogo ljudi to nešto kao računa, upoređuje se, kao kalkuliše. Znaš, matematički pristupa Bogu, totalno... Ono, bez veze. Jer si nekada, sam negdje čitala da kažu da što si bliže Bogu, da ti biva teže. To je jedno. Da, da, da. Je li istina? Naravno. Jesi se... Naravno. Na tvoje kože? Pa da, da, ja tako rekao, ajde da se podvizavam malo, da pojačam za smirenje. Ali i onda su krenuli veliki problemi. Veliki. Sad, da, onda sam sad savladao te neke lestvice ko na nivou, znaš, ko na igrici. Znaš, i onda shvati, kada ti ne tražiš smirenje, ti nemaš ni iskušenje. Jer kako ćeš ti znati da si smiren ako nemaš iskušenje? Od čega ćeš ti znati? Kada sad si smiren? Ti sve u chill outu, slušaš Buda bar, Cafe del Mar, sve ono, laganice ti, i onda ti govori, kako si ti smiren, da. Kako si ti ekstra. To je lažna slika. Prava slika je kad krene, trpa ovaj pali kad ti zaješa na leđa i onda ti kao si u čilu. Pa budi u čilu tad. A ti se moliš Bogu za smirenje. Ja ću smirenje, ajde da vidimo iskušenje. Pa ako si ovo prošao, onda... Pa tek, posle ne znam koliko godina, sad te ne lažem, čovjek te ostaje na miru. Jer vidi da te tu više ne može ti ništa. Nemoj da pričaš, što si mi lepo rekao i našim gledalcima. Stvarno ostavi na miru. Ali ne onda kada odeš, jel, gde treba... Ne, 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 to je... Pa ko autoput idu prvo, brate, katastar, pa merenja, pa bagjer, pa se tuži država i narod, pa onda idu onaj krupni kamen, pa malo sitniji, pa onda valjak, pa ga ravna, pa ga nabija zemlju, pa onda ide asfalt, prvi sloj, drugi, treći sloj, ti kao voziš, kao vidi Aleksandar put. Moj zemljače, dok ti dođeš do puta, da ne trucka ništa, duhovno. I to ti je na jednom nivou. Zato što postoji koliko smrtnih grehova i svaki demon za to te čačka. Ti tamo novo rešiš, ovaj tudori s ove strane, ti ovde pate ove pravija. I to je non stop, non stop. I kako se ti ponašaš? Ne, ja govorim tu. Ja ovo što pričam, to je sve obuhvatno za svakog pravoslavnog hrišćanina. Jasno. I je ista problematika. Ja nisam ja tu ništa odvojen. Možda sam zato što ja sedim u ovom studiju, pričam o tim stvarima sa tobom, jer sam u mogućnosti, a bavim se tim poslom, pa sam zato ovdje. Inače je problematika svima ista. Dobro. Pa dobro. E, da li se slažeš sa rečenicom nekih ljudi kad kažu svi smo isti pred Bogom? Pa nismo, jel? Naravno, jesmo. Kako jesmo? Pa lepo. Pa i ovi grešnici, jel? Da, naravno. Pa dobro, svi smo isti. Ja sam prvi grešnik. Pa dobro, svi jesmo grešnici, zato što smo na ovoj planeti, ne možemo drugačije. Ne, svi smo isti pred Bogom, naš u kom smislu. Dok ne dođemo do neke. Ti gledaš u duhovnom smislu, ti gledaš u stvari da u duhovnom smislu, da je ovaj grđi i ovaj bolji, ali svi smo isti pred Bogom jer je Bog stvorio i ovaj predsednik države i prethodni, sadašnji i carevi. On će ti sudi po srcu, po delima. Sad smo isti pred Bogom. I onaj najsiromašniji čovjek trenutno ko živi, ne znam gde, u nekim straćarama i tako dalje. On je možda ispred predsednika države, duhovno. Tako. I onda kad se bude sudilo, onda neće baš moći da se okreću telefoni, jer ti neko završao kombinaciju. Evo da vidimo šta si imao. O tome se radi. Svi smo isti pred Bogom. I ta publika pred kojom ja pevam, i ja, i moj komšija neki tu, kad završimo ozemaljski život, kažemo dobar dan, dobar dan. Dobro, šta smo imali, razumeli, evo, imamo,
to i to. S čime ćeš pred Boga? Naša ljudi ne razmišljaju mnogo za života s čime ćeš pred Boga. Ne odzavršaju kombinacije, kvadrate, ovo ono. Divno gledao sam otac Rafail, ne znam, iz Podmajna. Kako je on je divno rekao. Svi tu kao završavaju neke priče, kaže, ajde, što ne potrudite, kaže, za Jerusalim City i to za nebeski, za gornji Jerusalim, da uradite nešto. Za to ne prolazno i večno. Nego Beograd na vodi, ovde, onde, vikendice, kule, gradovi, kola. Ne znam šta kao. Završio si posao. Da. Šta si završio? To je... ništa. A ovo je neprolazno. A to se gradi na jedan drugačiji način. Bez maltera, cigle. Da. Je li bilo sumnje kada si bio tim strahovima ili ti, da kažemo, čamotinji? Sumnje u čega? Sumnje u tvoju veru i u tvoje opstajanje u tom momentu. Ne. Mojak. Nikada. Blagodariš Bogu uvek. Blagodariš Bogu uvek na svemu. Koga najviše na svetu voliš? Najviše na svetu Boga. Pa, da. Boga. Broj jedan. Broj jedan? Jel postoji sad broj dva, tri? Pa ne, ja moje ženi kažem, dok je moja majka bila živa, rekao sam na četvrtom si mjestu. Pošto mi se majka upokojila u ovo zemaljski, znači na trećem si mjestu. Prvo Bogo majka, pa čerka koju si mi rodila, ova mala, pa si ti na trećem mjestu. Kao žena. Kao žena. Znači prvo je Bogorodica, pa čerkica, pa ti. Koliko tvoja... Ali ti rekao, ti si kriva što si na trećem mjestu jer si rodila ovo malo čudo. Znači, onda se tako šalimo. A i ona kako to prihvata? Pa, kako god. Aha, kako god. To je istina. To je istina. Jer govoriš uvek istinu i da li svako može da podnese tvoju istinu? Pa ne znam, ne govorim baš svakome istinu sa onim ljudima do kojima mi je stalo i koji su mi puno dragi. Ako neko čačka istinu, dobit će istinu. Ali gledam da svedočim istinu, da. I to je teško. Zato što nije mnogo lako. Ne, teško je drugim ljudima. Moraš priznat. Ne, teško je njima da prihvate istinu. Upravo to. To je razlika. Jel voliš da kažeš? Ne, ne, ne. Ne sladiš se. Ne daj Bože, ne daj. Kako sudiš, bit će ti suđeno nikada. Ne bi volao budem sudija ni u Zvezdama Granda. Evo, veruj mi. Sjajno poređenje. Ma ne bi volao da sudim ko je prošlo, nije prošlo, neka hvala. Ne bi ja suze te mogao da nosim na sebi. Znaš, neko plače zbog moje odluke. Ma nema šanse. Koliko često plačeš i da li plačeš? Ne znaš, ma ni za dnevnicu, ma ni za... Ne za dnevnicu, ne. Ne bi mogo čak, evo, na ovoj sam, moram kritički da pričam istinu, ne bi mogo ni da sedim ni kao sudija dok stoji ono energetsko piće đavoljsko, ne bi mogo da sedim, ne bi mogo da stoji ispred mene. Ne bi dozvolio stoji ispred mene, onaj hell. Da. A onda bi oni rekli, pa ne možeš budeš onda u žiri, pa neću budem onda u žiri. Da li si u celima? Jer postoje, jer znaš, za sve se prima plata na kraju. Na koju tačno platu misliš? Na nebesku platu. Okej. Zato što ti nemaš opravdanja na kraju. Jer to je tvoja odluka. Za bilo šta je tvoja odluka. Ti ne možeš pred Boga kažeš, znaš, bio sam u frci, znaš, gužo u gradu, troje dece, žena, nisam imao vremena da se pomolim Bogu. Majke ti. Opravdanja ne prolaze. Pa znaš, ipak mora hranim porodicu, to je stajalo, ja to ne pijem. Da li reklamiraš? Tako je, zbrinut će se neko da tebi porodica ne bude gladna, ako ti u tom momentu ne. Razumeš, ja samo govorim o odgovornosti i kroz pesme koje kolege snimaju i kroz neko ko što nešto radi. Marko, koju pesmu sad, o, ne sad, koju pesmu pevaš ovih dana i da ti prija? Jedino. Ajde da čujem. To je s ovog albuma koja se izdaje za Grand produkciju. Ja mislim da imate čak i playback taj. Nećeš da pevaš. Glas je dar Boži, ti si zaista dar Boži. Evo ti meni otpeveš šta god želiš, meni. Ili gledocima, kako god želiš. Evo tu sam pevao baš i prema što sam krenuo ovde u studiju, svirao na klavijaturi. Sad kad nisi tu, otkad te nema, praznim okom bez sjaja gledam u tebe, u tu sliku gde smo mi nekada bili radosni. Sediš mi u krilu
i govoriš da smo ja i ti jedno za drugo stvoreni i da nas niko da niko neće rastaviti. Jedino, moje jedino, uzalud sve, sad je prekasno. U mom svetu to se prosto zove prevara. Da si me volela, ne bi to uradila. U mom svetu to se prosto zove prevara. Ljubav si kao Juda Hrista izdala. Eto, to ima, ja mislim, ima i playbacku. Pošto sam izdao to za Grand. Tužna pesma jako. Pa ne znam. Kako ne? Ne znam kako je ko doživlja. Pa ja? A ti kako je doživljala? Pa baš tako. Je li tako? Kad si najviše tužan? Pa što je u redu, tuga je baš... Pa tuga treba... Okej, zdrava tuga. Pa zdrava tuga, čovjek treba znaš šta je zdrava tuga, kad treba znaš kad se preo ili nije, znaš. Jer ti ako pustiš tugu u srce i ako se ona useli u tvoje srce, to nije dobro. Jer tuga nije od Boga. Tako je. Nego od ove druge strane. Znači, tuga, kad god naleti, neka je. Pa treba je pustiti da prođe, znaš. Malo da prođe, da. Jer treba se radovati životu. U svakom slučaju, kakav god da je život, je samo radost. Zašto neki ljudi koji su u velikim životnim borbama, da ne navodimo koje su to životne borbe, dakle, ti ljudi koji su u životnim borbama, oni bivaju radosni i srećni. Samo radost. Da. E, njih nazivaju ludacima, blesavim ljudima, je li moguće da naš narod toliko ne vidi i da nije osvešćen? Da kroz radost, igru, veselje, glas je dar Božji, igra također je nešto što nam je dato kao dar i veština od Boga, pa ko ne zna da igra, nema veze, nek igra. Dakle, u današnje vreme radostan biti, nasmejan i veseo, ispade da nije dobro. Da li si me razumeo? Ma ja sam i moram da... Ne treba se kao mnogo radovati. Pa ne, naravno ne. Tako je. Patrijarh Pavle je rekao kad bi Srbin znao koliko je naš narod stradao, ne bi se nikad radovao ni pevao. Dobro. Nikada. Koliko je zaklano bačeno u jame, koliko je umoreno dece u Jastrebarskom, koliko smo stradali kao narod. Nikad Srbin zapevao ne bi. Da je svestan. A tvoje viđenje? Te muke i jada. Moje viđenje je da čovjek treba ovaj život da provodi u radosti. Ali ne u toj radosti koju si ti rekla. Preterano je da kažem. Ne, da ne razumeš uopšte. Ne uopšte u radosti, u igranju i pevanju. To su neke izražavanje. Radosti i zahvalnosti. Ne. Nego? Mogu završim rečenicu. Ajde, izvoli. U radosti iščekivanja Carstva Nebeskog. Aha. To je radost. Samo iščekivanje. A ako uđeš u Carstvo Nebesko, onda doživljavaš sreću. A ovo je samo život u radosti. U sitnim radostima. U porodici, u podizanju dece, u tom nekom rođendanu, u obeležavanju ovoga i onoga. Ali se uopšte ne misli o tome kada se govori o tome, nego radost u iščekivanju drugog Hristovog dolaska i Carstva Nebeskog. To je život u radosti. Jer mi iz ove perspektive ne znamo šta je sreća. Znamo, onaj samo stanovnik Carstva Nebeskog koji je ušao u nebeski Jerusalim zna šta je to sreća u prisustvu lika Božijega i Svete Trojice. Jer su tebi tvoja dečica radost? Naravno. Pa naravno. Najveća. Najveća trenutno. Mislim da će tako ostati do kraja života. Znači najveća. Ne postoji... Šta te izvede iz besa? Šta me? Šta te dovede u bes? Da ne možeš više, da imaš tog strpljenja i trpljenja. Pa ne dozvoljam besu. Znaš kako se na ruskom kaže demon? Ne. Bes. Bes. Znači ti kada pobesniš, to u stvari znači da je ovaj preovladao. Što i jeste.
i ne dozvoljavaš da se to desi. Kako se braniš i štitiš od svega, svačega i svakoga? Pa ne. Od iskušenja. Pa dobro, kako se ti braniš? Pa vidi da ti kaže iskušenje. Ne braniš se, šta? Ne, da ti kaže. Moraš se braniti. Ne postoji iskušenje. Ne doživim više ništa koje iskušenje. Verujem, ništa ne doživim koje iskušenje. Ne izazivam ovu drugu stranu da me čačka. Znaš, ali... To otprilike bi trebalo da ovako zvuči. Ako neko ima problem sa stomako ugađanjem, sa prejedanjem, sa time što ne posti ili ne znaje šta ne, pa ne ide u ulicu gladnih u sred posta. Znaš, ako se šetka tamo što se čačka. Pa onda kaže, ja i zamire sam vam i pljeka, pa je smotao. I onda opravdava svoj pad tako. Pa što si išao tamo? Ako neko ima problem sa demonom bluda, šta ti ideš ulicom Crnih Fenjera? Baš si tu da naš se ščetkaš. Pa ti ova dala popust neki i nisi baš mogo da odbiješ. I onda kao, brate, znaš šta mi se desilo? Šta će se desilo? Pa šta ćeš tamo? Znači, čovjek prvo mora ne treba gledati druge ljude, to pod broj jedan. Mora da upali svoj duhovni radar i da sebe analizira. Da uradi svoju krvnu sliku, da uradi antitela, da uradi sve živo i shodno svom duhovnom stanju i duhovno-telesnom da onako vrda, da beži od problema, da se ne čačka, da ne upada. I od iskušenja problema, da. Jeste, jeste. I da jača i to je to, nema šta. Današnja tema. A onda kad misli da je očeo, nek ide u ulicu pa nek vidi da li je pao ili nije pao. Ne znam šta drugo da ti kažem. Aha, da se testira. Pa mora, šta će? Dobro. E sad, današnja tema je bila neverstvo i preljub. Dobro. I te kako smo kvalitetno razgovarali na tu temu. Kako ti gledaš na neverstvo? A nemo šta ja da gledam. Bog je rekao ne čini preljub, to je smrtni greh. To je smrtni greh, znači gubiš dušu. Kako bi ja rekao sada? Čekaj, odmah ću ti dam odgovor. Dobro. Sada ti umreš. Ja umrem. Niko drugi, evo ja umrem. I bio si neveran. I izgubio si carstvo nebesko zbog nečijeg međunožja. Da li nečije međunožje vredi paklenih muka jada i gubitka carstva nebeskog? Ja samo stavljam na kantar. To je smešno meriti. Pazi, to je smešno meriti. Ali sam ti ja rekao zbog čega gubiš carstvo nebesko. Da. Zbog međunožja nečeg, zbog 15-20 minuta, sat vremena, čega bre? Sa Viagrom, dodacima, ne znam čega, ti si kao, wow, bio, šta, maraton si trčao. Od sat vremena. I dičiš još kao tim. I kad dođe, dobar dan, ti, šta ćeš? Aj će, dečko, vidimo se dole. Šta bi se desilo kad bi tebe tvoja žena prevarila? Šta bi ti uradio? Što bi ja razmišljao o tome? To nije moj problem. Ma ne razmišljao, ja te sad pitam. Ali to nije moj problem. Pa nije tvoj problem, ali tebi da se desi to. Pa nije se desilo meni. Kako se desilo meni? Da se desi tebi. A šta se desi meni? Da se tebi desi, da te tvoja žena izda. Nema veze to sa mnom, opet, kako ne razumiješ? Okej, nema veze, šta bi ti uradio? Ej, nema veze, to je, da je parafrazio, njen odnos sa trećim licom, to nema veze sa mnom. I šta ti u tom momentu, izlaziš iz kuće? Gde izlazim, ne znam, možete me ne znam, ne razmišljam o tom. Što bi se optrećio ti? Trošio moj hard disk, softver i hardware. Ne treba, nego te ja pitan zbog gledalaca. Šta Marko Bulat misli i šta bi on uradio u toj situaciji? Zašto? Zato što te ljudi vole. Šeruju tvoje neke rečenice, citate koje izgovaraš i tako dalje. Šta bi Marko Bulat uradio? U ovom džemperu sam bio baš kad sam opleo onog tamo. Koga? Pa tamo. To baš šeruju si. Na Happy televiziji čovjek me pita, kaže, si ti? Kako me pitao? Je li ima ti nešto zbog čega si se pokajao u životu? E. Kako im ima? Kako ne? I on me gleda. Ja kažem, ali to zna moj sveštenik, neće ti znati. A, sećam se. I to je... Sećam se to. To je odmah na mute. Ali ti si tim naučio narod koji te gleda. Pa ne znamo. Zašto? Šta je za tuđe učiš? Šta je za... Sad me voja, a ti kad se moliš Bogu, a šta se ti moliš Bogu? Čovječe Boži, pa to je moja stvar. Moje intimno, moje... To je najintimnije nešto... što postoji moja komunikacija sa nebom. Bilo čija molitva. Jer ti se obraćaju ljudi za pomoć? Pa ima, ja sam baš pričao, to valjda znaju ljudi, dosta ljudi to zna.
ali da ja kažem to na svoj način, znači možeš da završiš Duhovnu akademiju u Moskvi, možeš da završiš Bogoslovski fakultet, možeš da završiš Buraziru, sve žive kursove, znane, neznane, duhovne i ovakve, onakve, ali to ne znači da ćeš postati svetitelj, to ne znači da ćeš ući u carstvo nebesko, to ti ništa ne znači. To ti on baš ništa ne znači. Ima ta divna priča, to je mislim u Rusiji, gde su ti neki ono vladike, sveštenici našla tri starca, tri pustinjaka gde se mole tamo na nekom ostru, gde kažu, okrenu se ka istoku i mole se, troje vas, troje nas, Gospode, pomiluj nas. Tako se mole, 20 godina, 30 godina, mole se, ne znam ja koliko. Ne znaju, nepismeni su. Ali dovoljno. Oni se mole, troje vas, troje nas, Gospode, pomiluj nas. I dođuš, vladike, dođuš, ovi svešteni, naučeni, ovi. I oni kažu, ne možete tako Bogu se molite, nego Oče naš koji si na nebesima, pa polako, oni njih uče, Oče naš. I sad oni su tu njih učili dan, dva, nemam pojma, i oni nalađu, krenu oni, sad piče, odakle su i došli, kad u jednom trenutku, i tu komentarišu sad ovu trojicu pustinjaka, kad pogledaju, vide troji ljudi koji trče po vodi. Vide ljudi koji trče po vode, ej, kaže, oci, oci, zaboravili smo onu molitvu što ste nam rekli, kako beše, Oče, ovi gledaju. Kaže, vratite se na ostro, molite se kao što se moli do sada. To je odgovor na to, ti se moli kako hoćeš. Bitno da je iz srca. Tako je. Jesi se družiš sa ljudima? Zavisi kojima. Dobro, ili imaš dosta prijatelja sa kojima provodiš vreme? Troje dece, žena, obaveze, posao. Da li trošiš svoje vreme? Ne družim se toliko upravo zbog tih obaveza preko dana. Postoje tu neki ljudi, naravno, i ovo je u tom životu, ali te životne, ljudi koji nemaju porodicu ne razumaju, ono, te zove u 9, je to, brate, vreme kupanja dece, nešto, kaj me zoveš sad? Znači, onda moraš da objasniš ti nekim ljudima da, koji nemaju porodicu. Kad ustaješ, Marku, koliko sad? U 28. Ubre, kasno, čovječe. Kasno? Kasno. Ali legnem u 2. Ali, što? Pa i to je kasno, što sad ne kažeš kasno. Zašto? Pa i to je kasno. Pa i to je kasno. Tako reći. Jer zbog posla ili si naviko? Vikendom legne, kada legne? Svaki dan u 2? Svaki dan u 2. Ba li to dobro? Ne mogu, pa ne mogu, ne mogu da, ne mogu da, dok pogasim sistem, znaš. Aha. Dok, znaš. Pa kakav ti je ritual? Dok uđem u smiraj, da. Dok uđem u taj smiraj, ne mogu ranije. E, pa dugo ti treba, 50 godina. Ne mogu, ne mogu. Evo smeje se režija. Ja kažem, dugo ti treba 50 godina. Oni se već smeju i kažu, Jelena, izaći ćeš kao časna sestra danas. Vi iz režije ste danas duhoviti i samo se smete i meni je drago da se smete. Da. Dakle, ne možeš ranije da zaspiš. Pa ne mogu. Deca oko 90? To je prvo zbog prirode posla koju radim 30 godina. Znači, moja priroda posla koju radim 30 godina da budem čio vedar i nasmejan do 5 ujutru, 3 ujutru. Dok dođeš kući, dok se istušaš, dok legneš kada radiš, to je 7 ujutru. I onda voziš, ustaješ u 8 ujutru, recimo, spavaš sat vremena. Šta ćemo tad? Šta ćemo tad? Tako da ja kada bi bio posvećen samo deci, ja bi zaspao u 11. Tako je. Onda kada bi došla tezga, šta bi ja radio u 3 ujutru? Spavalo bi mi se puno. Planiraš nekad da prestaneš da pevaš u kafani i radiš do 4-5 ujutru? Nikada. Nikada. Nikada, nikada. I nikada zbog gostiju i zbog mene, jer volim svoj posao. Stvarno ga volim. Pravim pesme, pevam ljudima pesme, onda se ljudima to dopada, ne dopada. Pa vidiš ljudi kad plaču s tvoju pesmu ili se vesele s tvoju pesmu. Jednostavno, zato što i to što radim je dar od Boga i svi talenti koje ti je Bog dao treba da se umnožavaju, jer odgovaraš opet na kraju i za to. Da ti kažem. Odgovaraš zato što nisi umnožavao dar koji ti je Bog dao, bio si lenjka. Ti si odlučio da ne pevaš. Znači, nema odluka. Marko, mnogo ti hvala na gostovanju. Probismo vreme i tekako zapriča smo se. Hvala ti mnogo. Ti si voditeljka, ne znam šta ti kažem. Pa uvek treba probijati granice.
Eto tako se kaže. Hvala ti mnogo. Bog, i meni je bila čast što si bio gost na Grand televiziji, svakako da jesi. Dosta puta gostovao, ali ovog puta kod mene. Po tebe, i ja ti se iz srca zaista zahvaljujem što Hvala si došao. Hvala na pozivu, pozdrav za tebe i svim gledacima. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Idemo dalje sve do neke medalje. Da se opustimo dodatno uz muziku. Ostanite, dolazi Ana Bebić, možda je već i stigla. Sve do 15 časova se družimo. Marko Bulat je bio naš gost, to već znate.